Ovo je jedna od naših najvećih ispostava koja pokriva 60.000 u ovom okrugu, koja pokriva oko 60.000 osiguranika. To je inače u odnosu na sve ostale ispostave, da znate, inače zaista najveći broj. Meni je zaista veliko zadovoljstvo da je direktorka došla i da smo zajednički ovu zgradu renovirali. U stvari, naš je to i najveći interes. Naši građani ovde dolaze i koriste ono što im je potrebno, kako smo rekli, za overavanje uputa, za sve bolovanje, sve ono što je neophodno. Ispostava je kompletno renovirana. Prvi put od kada postoji zgrada, kao što znate, dakle, u poslednjih 50 godina, 2006. je samo saniran, ali saniran krov i ništa drugo. Sada smo kompletno renovirali i ukupno ulaganje je 40 miliona dinara zajedno sa opštinom. Građani ne prepoznaju da li je to republička zgrada, da li je opštinska, da li je lokalna, ali našli smo zajednički jezik, to je zaista jedan lep primer i renovirali ovo. Ovo je, setimo se kako je direktorka rekla, 50 godina, više decenija nije ništa ulagano, je bila jedna od najružnijih zgrada u Stare Pazovi, a evo danas kako izgleda, bit će jedna od najlepših zgrada i jako prijatno za boravak i građana i ovih ljudi koji ovde rade. Ja se sada još jednom zahvaljujem predsedniku opštine koji je prepoznao potrebu za zajedničkim ulaganjem zajedno sa Republikom, na sve naravno na dobrobit naših zdravstvenih osiguranika. Republički fond za zdravstveno osiguranje uložio 23 miliona dinara, a 17 miliona dinara opština. Inače, mi ćemo kao Republički fond i dalje da nastavimo sa ulaganjem u filijale i u ispostave širom Srbije. Zaista u većem delu, većem broju filijala i ispostava nije bilo decenijama, ne godinama, već decenijama ulaganja. Samo prošle godine, bez obzira na COVID, mi smo renovirali 12 filijala ispostava u ukupnoj vrednosti od 170 miliona dinara, a u prvoj polovini 2023. Samo u prvoj polovini ćemo renovirati 15 sa ukupnom vrednošću oko 140 miliona dinara, pa ćemo onda naknadno da vidimo u drugoj polovini godine.